Najpre želim da čestitam svima današnji praznik. Kao što ste videli, skoro 70-ak učesnika plivanja za časti krst je bilo ove godine. Prošle godine smo zbog epidemije korone to odložili. Ove godine smo želeli tradicionalno na kompozicionom jezeru, ali nekakvi tehnički uslovi hidrocentrale Pirot nisu dozvolili, pa smo se vratili na Nišavu, ali bez obzira na to mislim da je bilo dostojanstveno, lepo, mnogobrojno. Nije ovo nikakva trka, ovo je plivanje u čast bogojavljanja i ovo je jedno podvižničko plivanje. Čestitam svima i ljudima koji su došli, pa Bože zdravlje, vidimo se u mnogo lepšim okolnostima i brojnije i sledeće godine. Ovim mladićima, pre svega i devojkama, ne znam da li su sad devojke bile, je veoma značajno da na današnji dan, kada je kršten Isus Hristos u reci Jordan, da se tradicionalno pliva za časni krst. Ovo se obavlja širom, u svim gradovima pravoslavne vere, tako kažem, i veoma je značajno i za naš grad i za Pirot i da mlade ljude negujemo u duhu tradicije, jer će oni posle toga naravno obnavljati crkve, biti profesori, nastavnici i ljudi koji će vaspitavati decu, tako da veoma značajno da obnovimo tradiciju i da čuvamo tradiciju.